Da se to snima na televiziji. Kad će to biti? Jedan da radi, jedan. Dobar dan, jel sve u redu? Dođenje. Ja mislim da je dure. Poštovani gledalci, u ovim teškim vremenima veoma je teško naći vremena, naći prostora za pročitati neku knjigu, neko dobro štivo. Međutim, mi ćemo napraviti jednu kraću anketu sa građanima grada Sarajeva da vidimo da li oni čitaju knjige i da li uopšte imaju vremena za literaturu uopšte. Evo jednog idealnog ličnosti, jedna idealna ličnost, intelektualnog izgleda. Da li čitate knjige? Pa čitam, ja sam student. Pa sigurno ste čitali Manuela Kanta, Kritiku čistog uma. Nisam pročitao. Imam je ja kod kuće, ali nisam je pročitao baš eto tu slučajno. Ali gledao sam istoimeni film, može li to šta pomoći? Drugo je film, mislim. Pa što, mogu ja reći, režija, kontemplacija, teozofija, geometrija. Ne treba nam to, knjiga nam trebaju, knjige, razumijete? Geometrija možda. Ne, knjige nam trebaju. Hvala velika. Hvala velika. Evo, momak, stan. Dobro je. Ruke, posla, ne mogu da se rukujem. Čitate. Čitam ponekad, samo baš ona slova, ono mi je žel nešto nikako ne ide. Sa kvakom, pa onda sigurno niste čitali Anu Karenjinu. Anu Karenjinu. Da nije to možda ona što je voz na Iliđi sprčio? Nije, Pa iz Kardeljeva onaj voz, Nije, ništa. Žena mi bila, nije. Nije, oprostite. Eto vidite, poštovani gledalci, takva vam je situacija. Veoma je teško naći vremena, naći prostor za pročitanje. Oprostite, gospođo, molim vas. Šećer stigu. Dobro, znam, vjerujem. Samo jedno pitanje. Čitate li knjige? Šećer, volim stigu. Ama stante, bajke barem, jel čitate? Ja. Jel bajke čitate? Bilo šta? Naprimjer, bajku Vuku i 3 prasića. Pa ja sam muslimanka. Oprostite, nemojte pogrešno... svašta. Eto, tako vam je. Komšija, dobar dan. Dobar dan, kako ste komšija? Dobar dan, to malo glasnije, slabo čujem. Jel čitate knjige? Knjigu, ne znam. Ne, knjige, literaturu. Temperatura, evo pipne, dobar sam temperaturom, malo bubrezi, ali dobri. Ne, knjige, temperaturu, dijela, umjetnička, bogataš i siromah. Siromah. Ja već 2 mjeseca, kakvi 2? Od maja mi penzije nismo primili, drug. Bili smo kod Žike, on haj vamo, haj tamo. Ništa, bez veze. Nisam vas to pitao, ali nema veze. Nisam vas to pitao. Tako vam je pošteno. Dečko, molim te. Care, mene, nemoj, care, živ bio. Molim te, samo jedno pitanje. Čitate li knjige? Ja čitam govno. A jeste isto čitali knjiga? Crven ban jeste čitali? Čito, držao ga u ruci, care. Hvala velika. Ja mislim da je ovo dosta, jel? Ja ću sključ pa ti vidi.